Ej, testne ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas radimo neki, kako da kažem, neki opušten klip. Prošli put ste vidjeli da sam izbacio ovaj klip kako izbrisati najlakši način nekome datum smrti ili datum rođenja. Danas ćemo da pričamo o tome šta se dešava u svetu i šta se dešava. Kako da kažem... Stavite, nešto me grlo zeza. I danas pričamo o tome, o našim kumovima, kakvi su ono bili i sve to, pa tako i kako se dešavalo ikad. Nego ljudi da ne dužim klip, aj sada počne da pričam. To se desi, to je bilo, desilo se, prvi put se ta nesreća desila 2003. a prva, a druga se desila 2016. Sad ću vam kažem šta je to bilo. Pa evo. Moj pokojni deda je imao kuma i kumu koji su se bili zvali Saša Rotnić i Dragana Rotnić. Nažalost, ja ih nisam stigao upoznati zato što ja nisam, ja sam se samo bio tad rodio u Somboru, a oni, evo sad ću da vam kažem kako je to bilo. Moja majka se rodila 19. marta 1981. godine, a taj je Saša Rotnić, on se rodio, on je bio samo mjesec dana stariji nje, možda 18. ili 19. februara 81. godine. I oni su bili ono poznanici, ono poznavali su se, zezali ovo ono. Bili su se družili te, i tako. I on je bio ja mislim, a uglavnom i moj otac ga je isto poznavao. I to je u stvari bio kum od moga dede. Stvarno je bio dobar prijatelj. Mislim, nije mi to niko pričao, ali kad sam saznao da je njegova mlađa sestra također bila umrla prošle godine, neđu u oktobru, a to ćemo kasnije da dođemo do toga. I ona je bila tad umrla, nego sam došao do Saše. I ovaj, taj Saša, ne znam, pa ne znam baš nešto puno o njemu, ali znam da je bio odličan učenik, da nije imao problema sa učenjem i da je bio jako, jako dobar i pošten čovjek, što god da ga pitaš, on ti i odgovori na tačno, ili ovo ono, ali on je nažalost, moja majka je bila plakala 2003. znači možda, pošto je on 2003. 14. ili 15. aprila, neđe pred Uskrs, on je bio poginuo u saobraćajnoj nesreći, imao je samo 22 godine. A i njegova sestra, Dragana Rohnić, ona je bila rođena, ne znam, njen mjesec, datum rođenja nepoznat, ali znam da se rodila 1987. godine. Ona je bila 6 godina mlađa od njega, a imala je samo 16 godina kad je njen brat poginuo u saobraćajnoj nesreći. Ona je tad imala 16 godina. Ona je bila tada živa, samo što ona je bila također lepa, ali čuo sam neđe možda, oni su bili rekli za nju, čim su čuli da joj je stariji brat Saša poginuo u saobraćajnoj nesreći. Oni su stvarno bili dobri ljudi. Znam da su bili, ali nažalost nisam ih mogao upoznati jer nisam, mislim, imao sam šansu da je upoznao sve dok nije umrla. A i ona je isto umrla ako niste znali, ali to ćemo kasnije da dođemo do toga i da pođe možda 2009. 10. znači. Ona je bila vrlo dobra učenica, nije imala problema sa učenjem i bili su stvarno dobri ljudi, nemam šta da kažem. Znam da ih nisam poznavao, znam kakvi su bili. Jer su mi baba, deda, ujak i majka i otac pričali to, što otac isto ih je poznavao, logično. Nego, moj otac je bio pa 3 godine stariji od... Moj otac je bio rođen 1978. 21. augusta, neđe blizu koja ja sam 2001. godište 28. Znači on je lava, a ja sam djevica. Pošto
Moj otac je bio stariji od te dvije osobe, ali isto ih je poznao. Isto je bio dobar s njima. Ja sam mislio da će baba reći da su to kumovi mog tata, ali nažalost mog dede, pokojnog, koji je umro 2013. Dragana je tad imala, sad ću da vam kažem koliko godina, pa 26 godina, eto, otprilike. A kad je bila napunila 29 godina, ono sve je bilo ono normalno, sve dok neđe u početkom septembra je bilo malo loše, pa su morali da je prebaču u bolnicu, pa se ovaj, ono nešto je imao možda ni kao udar. I ono bili su, znači bila se izličila pa neđe od 15. do možda do 10. oktobra, znači ona je bila sve to dobra, ali tek od 10. oktobra stanje joj se bilo malo pogoršalo i sad joj je bilo vrlo, vrlo loše. Pa eto, lekari nisu mogli ništa ne urade, pa je brzo 11. oktobra brzo je odvezeno u bolnicu, tamo je samo 4-5 dana bila, možda 4 dana, tako nešto, pa je 15. oktobra 2016. godine umrla zbog izliva krvi u mozak sa samo 29 godina. A na taj isti dan je bila sahrana. I eto ljudi, ne znam šta da vam kažem, oni su stvarno bili dobri ljudi, jeste da ih nisam poznavao, ali znam da su bili, znam kakvi su i znam kako izgledaju, mislim znam za Draganu, ali Sašu nisam video. Saša, već sam rekao za njega, on se bio rodio 18. februara 1981. A 2003. 14. aprila, 14. ili 15. tako nešto, je poginuo u saobraćajnoj nesreći sa samo 22 godine. I njegova mlađa sestra Dragana Roknić bila je se, mislim, možda neđe u martu ili u aprilu, neđe kraj marta, početkom aprilu, možda 31. prvog, tako nešto. Mislim je u martu neđe, možda 30. marta 1987. A imala je samo 16 godina kad je njen brat poginuo, ali je ona umrla u 15. oktobra 2016. To je bilo pre nekih 5-6 mjeseci. Imala je samo 29 godina. A mlada, brate, mogla je napuniti 30 ove godine. Ali jebi ga, šta ćeš, tako se dešavaju životi, tako se dešavaju sudbine i tako dalje. Evo, na primjer, moj deda se rodio 5. oktobra 1950. a umro je 29. aprila 2013. u 62. godini. I to od raka, nije od starosti, nego od raka. Da je umro u prirodnom smrću, ali ajde. Ime, moja baba i dan danas živa se bila samo 2 godine mlađa od njega, ona je rođena 10. oktobra 1952. A ove godine sad ima 64, a ove godine puni 65 godina. I eto, moja majka je skoro bila napunila 36 godina, a moj otac ima 38. Eto ljudi, ja ove godine punim 16 godina, ne znam šta da vam kažem, stvarno su bile te dve osobe dobre, ne znam šta da kažem, ali eto šta ćeš, tako se dešavaju smrti i sudbine i tako dalje. Nego ništa ljudi, ovaj klip snima već možda 9:40 sekundi, nego ljudi, hoću da vam kažem, hvala vam puno što ste slušali, možda ostavite like, share i subscribe ako hoćete za još jedne ovakve priče, ja ću vam pričam i ljudi, vidimo se u sljedeći klip, pozdrav svima.